Radna grupa za konsolidaciju stanja u kompaniji Agroživ večeras je održala sastanak na kome je generalni direktor kompanije Predrag Amižić saopštio svoje zapažanje na današnjem sastanku u Ministarstvu privrede i financija. Gospodin Amižić, još jedan u nizu sastanaka radne grupe formirane za konsolidaciju stanja u Agroživu, na koju ste vi došli direktno iz Ministarstva privrede i financija, pa ajte molim vas recite nam upravo ono što ste večeras prezentirali i članovima radne grupe. Pa poznato je da već nekoliko meseci se vodi jedna zaista intenzivna borba, ja bih to tako rekao, vezano za prevazilaženje određenih problema u Agroživu. Poznato je da su oni nastali kao jedna posledica nemogućnosti Srbijagasa da u jednom trenutku nastavi praktično da prati naše aktivnosti kada je u pitanju obrtni kapital. Mi smo morali da nađemo nove modalitete, prolazili smo kroz nekoliko faza pokušaja od poslovnih banaka do robnih rezervi kukuruza, svi ti modaliteti nisu uspeli i onda smo se opredelili kao management kompanije da se vežemo za usvojeni program mera vlade za podsticaj privrede od 28. februara koji je donet na sednici vlade. Velika aktivnost je bila u prethodnih nekoliko dana, koordinacija unutar same vlade, radi se o iznosu od 5 miliona evra kreditnog aranžmana na 8 godina sa grejs periodom od 2 godine i mi smo praktično danas sve te aktivnosti priveli kraju. Ja znam da je bilo mnogo nedoumica, mi smo puno radili i nismo imali vremena svakodnevno da se bavimo obaveštavanjem i javnosti i zaposlenih koji su bili živo zainteresovani za sve ovo i naravno sa velikim zadovoljstvom moram da kažem da je danas sastanak na zaista najvišem nivou Ministarstvu privrede i financija bio ne samo uspešan nego krajnje konstruktivan. Najkraće rečeno, mi smo taj aranžman dogovorili 28. čini se da je to četvrtak marta, će na sednici vlade biti donet zaključak povodom Agroživa, mi ćemo do kraja meseca realizovati ta sredstva, mi ćemo na taj način uhvatiti kompletnu dinamiku zarada, stvoriti dovoljno obrtnog kapitala da ova godina nesmetano teče. Praktično dobili smo i drugu veliku bitku nakon opasnosti prodaje pravnog lica koje smo savladali pre nekoliko meseci, dobijena je i ova bitka. Mislim da možemo da odahnemo. Mislim da je danas stigla jasna poruka Vlade Republike Srbije koja će biti potvrđena 28. marta da je vlada čvrsto stala iza Agroživa. Agroživ će nesmetano da funkcioniše da živi u toku ove godine i nadam se također istom odlukom vlade, pošto smo i danas o tome razgovarali, razgovarat će se i o daljem pozicioniranju Agroživa u 2014. godini. Kao što će naredne nedelje posetiti Agroživ i delegacija Ministarstva privrede i financija, gde ćemo razgovarati o potencijalnim investicijama kada u pitanju nova klanica, bioelektrana i sve ono što smo danas u Ministarstvu razgovarali. Ja moram da kažem da sam izuzetno zadovoljan, nije ovo bilo lako, ogroman broj ljudi od lokalne samouprave do vlade je učestvovao u svim ovim aktivnostima i praktično ono što moram da kažem sa velikim zadovoljstvom, postignut je visok stepen konsenzusa, apsolutnog konsenzusa u vladi i to je zaista jedna velika pobeda za Agroživ, za 1300 ljudi koji u njemu rade. Mislim da zaista možemo da odahnemo, ne znači da ćemo se opustiti, naprotiv, radit ćemo još više sa željom da tu budućnost obezbedimo apsolutno sigurno. Pored ovih povoljnih vesti koje ste nam ovog momenta saopštili, koliko sam ja razumeo, nenadarno je došlo i do razgovora u vezi integrisanja pravnih lica u sistem Agroživa. Da, danas smo u drugom delu sastanka, pošto smo relativno brzo završili ovaj prvi deo vezan za ovaj kreditni aranžman, otvorili pitanje. Ideja je bila da ne pričamo samo o toj uslovno rečeno trenutnoj pomoći koja daje garanciju da će ove godine Agroživ nesmetano funkcionisati i raditi, savladati te poteškoće koje su se našle pred nama, nego smo otvorili upravo i ta razvojna pitanja, pitanja budućnosti. Mi smo se zaista objektivno nalazili u jednom vakumu od nekoliko meseci. Mislim da je danas stavljena tačka na taj vakum. I mislim da ono što je u ovom trenutku jasno i nedvosmisleno, a to je da je vlada Srbije rekla sledeće: Agroživ
je srpski brend sa odličnim rezultatima, savladan je ovaj vakum na najbolji mogući način, pronašli smo mehanizam kako da se to uradi, otvorile su se perspektive za dalje korake. Mi praktično očekujemo sada da vlada zauzme po tom pitanju stavove, kako će se pozicionirati dalje Agroživ, da li će ići određena strateška partnerstva, na koji način, to će odlučivati vlada Republike Srbije, ali je jako dobro, pošto nam je poslata poruka da ovo nije jednokratna priča. Ovo je priča na duge staze, priča u kojoj se otvaraju mogućnosti investiranja i ja moram da kažem sa velikim ponosom, slobodno mogu tako da kažem, da se ovaj mukotrpan rad u ovih proteklih nekoliko meseci isplatio. Koristim ovu priliku da se izvinem svima onima za koje ponekad nije bilo vremena da se razgovara, svima onima kojima se nisam mogao svaki put javiti ni na mobilni telefon. Žestoko se radilo, pred nama je bio ogromno težak zadatak, savladali smo ga i zahvaljujem se svim zaposlenima u kompaniji što su zaista imali razumevanja, istrpeli jedan period i sada možemo svi mnogo mirnije da čekamo i mesece i godine koje su pred nama. Gospođo Trajer Miljević, na naše zadovoljstvo ćemo konstatovati da ste vi bili danas svedok jedne izuzetno povoljne vesti kada je u pitanju kompanija Agroživ. Naime, bili ste sa gospodinom Amižićem u Ministarstvu privrede i finansija i otud ste nam doneli izuzetno povoljnu vest kada je u pitanju kompanija Agroživ. Pa, mi iz Ujedinjenih regiona Srbije verujemo da je za Agroživ potrebno pronaći rešenje. I s tim razlogom danas je u Ministarstvu privrede i finansija održan sastanak sa državnim sekretarom Ivicom Kojićem, kom smo prisustvovali generalni direktor Agroživa Predrag Amižić i ja. Rekla bih da su utisci sa sastanka pozitivni i rekla bih da postoji jedna volja za traženje jednog dugoročnijeg rešenja za Agroživ za kojim svi vapimo. I dobro je kada postoji konsenzus u vladi, dobro je kada postoji ministarstvo koje ozbiljno razmišlja i kao što se pomoglo Tigru i Sartidu, tako negde treba da se traži rešenje i za Agroživ, jer svaka sredina i svaki čovek ove države je jednako bitan i mislim da i dalje svi zajedno treba da radimo na ovome, da stvaramo pozitivne preduslove i verujem da ako iskreno budemo radili da ćemo doći i do povoljnog rešenja. Pored saznanja da će vlada dati garanciju na sledećoj sednici i pored razgovora o integrisanju pravnih lica u sistemu Agroživa, ono što još posebno ohrabruje je i razgovor o razvojnom programu Agroživa za naredni period. Pa, upravo to jeste suština jedne od stvari, pronaći dugoročno rešenje o kom sam govorila. Naravno, treba da se pokaže i dobra volja i sposobnost za sve to, ali ono što meni predstavlja posebno zadovoljstvo jeste da Žitište može biti, to jest opština Žitište, mesto na koje se obraća pažnja i da ovi ljudi nisu zaboravljeni.